i sa poslovne i sa stručne strane, mislim da smo napravili jednu dobru saradnju i mislim da smo napravili, ne mislim, nego znam da smo napravili ono što smo želeli kad sam ja došao, rezultatski, da smo i u ovom rangu takmičenja napravili jednu stabilnost i jedan sistem rada i selekciju igrača i stručnog štaba i svih tih stvari koje funkcionišu više nego korektno. Ne bi sada pričao o tome koliko i kako sam ja radio, je to neko cene drugi. Rezultati kažu da je to bilo, bar po meni, zadovoljavajuće. Hteo bih da se zahvalim i vama na više nego korektnoj saradnji za ovih godinu dana, na tome što smo se razumeli i što smo, eto, ja se nadam, na obostrano zadovoljstvo sarađivali, da ste od mene imali te informacije koje ste imali, da ste imali mene kao nekoga koji ispred fudbalskog kluba Radnički, odnosno ispred onog stručnog dela, na usluzi, kad god ste imali potrebu ili ste mislili da je to potrebno. Ono što, u što sam siguran, da je Radnički kroz ovaj period od godinu dana se stabilizovao igrački, kažem, pričam sada o stručnom svom delu, da smo napravili dva puta prelazni rok, da smo napravili više nego dobru selekciju igrački, da Milan Ćirić, Baki Savić i Nenad Jončić ostaju u tom stručnom štabu, da oni, znam i siguran sam, to rade jako dobar posao. Moram da pomenem da je Milan Stavel bio tu sa nama do letos i da je on radio jako dobar posao, već duži niz godina u ovom klubu. I tako da mislim da Radnički sa te strane, ne mislim nego sam siguran, to sam rekao i predsedniku juče u razgovoru koji je bio poduži jednom, dva sata sigurno, kad sam mu saopštio to što sam mu saopštio, da Radnički ostaje u dobrim rukama, odnosno da Radnički ima jednu stabilnost i stručnu i igračku i organizacionu i po onome što smo u ovih 12 kola napravili bodovno, to mogu isto da kažem, i siguran sam da će već sutra to biti primetno i da ćemo zabeležiti nove bodove. Nisam siguran, ali ne mogu, u fudbalu nema sigurnog, ali sam siguran da ovo neće ostaviti neki dublji trag, kažem, jer su sve te druge stvari dobro napravljene, tako da neko ko bude nastavio to da radi, mislim da ima jako, jako dobro osnovu i da će na osnovu toga Radnički u narednom periodu, odnosno u ovoj takmičarskoj sezoni, imati tu stabilnost. Šta i kako će biti dalje, to normalno ne možemo da pričamo, ali još jednom velika zahvalnost svima vama, zahvalnost, kažem, još jednom predsedniku Ivanu Đuniću koji je bio tu sa nama u poslednjih godinu dana u stalnom kontaktu i koji je eto sa nama iznao dobar deo ove priče. I putevi ovi naši, odnosno moji trenerski i naši trenerski, se nikad ne znaju, eto da je, ja sam bukvalno godinu dana bio ovde, eto možda da neki više, da je neko meni pre godinu i 10 dana rekao da ću raditi u Radničkom, ali se stvari brzo dešavaju. Kako sam došao, eto tako je, možda i iznenada sam se pojavio ovde, iznenada sam se izvršio u priču, ali to je tako, kažem, voleo bi da je taj utisak kakav je s moje strane i sa strane ljudi koji vode klub i eto i medije, ljudi koji su u gradu i pratili Radnički, ja se stvarno svima sad i zahvaljujem i navijačima i ljudima koji dolaze na stadion i prate ono što smo mi radili i ne zna se kad ćemo i da li ćemo, možda ćemo opet sarađivati u neko dogledno vreme, tako da bih voleo da sam ostavio neki utisak da možemo sutra da nastavimo saradnju ili da se to obnovi ili da bude neka priča, ali mislim to je možda sad malo daleko, ali mislim da nije nerealno.